Dobar dan Alphanum Demo ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta. Sa mnom je Biza Mitrović i Žarko. Bižo, reci zdravo. Zdravo radni narode Crne Gore. Ok, Bizo, začepi. Cigane, reci zdravo. Bakar. Nakon što sam odlučio da ubijem Alphanum Demo ovu dvojicu zbog širenja Čekaj, misinformacija. Video sam kako je prošli video bio uspešan. I evo nas ovde. Odličio sam da napravimo zajedno podcast. Šta si rekao da ćeš nas ubiti? Ma da se mi vratimo na naš prekrasni podcast. Jeste videli od Bele Delfin novi sex tape? Najjače. Ljudi, mislim da bi možda trebalo da ne pričamo o tome. Treba nam te YouTube ganđe. Ok, onda ćemo pričati o novim CSGO skinovima koji su bili likovani. Čekaj malo jebote. Pa viđe. Pa to su bre nove puške i viđe mape. Pitah. Majko mila. Strašno. Majka kažem vam. Ovo je bre nove levolucija. Ma nego Serbian Eagle, reci ti nama šta se desilo od prošlog videa ono sa decom tvojom. Pa da ti kažem iskreno. Ne znam brate jebote. Desilo se puno stvari. Vratili su mi decu i ja sam se njima Alphanum Demo lepo izvinuo. Da nisam htep Alphanum Demo da ih povredim. Nisu mi vratili ovo drugo dvoje, rekli su da su ih već bacili u kontejner. Strašna milicija ovdje u Srbiju. Evo Alphanum Demo, recimo čuo sam baš ovog Alphanum Demo jutra. Našli su ubicu koji je ubio 8 ljudi u zadnjih mjesec dana. Mislim nisu ga našli. Nego našli kao znaju otprilike ko je. Evo imamo i skeč ovde. Pa ako neko zna ko je ovo, nek nam javi. Izgleda da nikad nećemo znati ko je. Jebi ga policija, odustanite, nikad nećemo saznati ko je Alphanum Demo i gde sam gde je. Izvinjavam se, malo sam nervozan. Nisam popio svoju medikaciju. Ne. Evo upravo javljaju da imaju nove dokaze. Ubica je neko iz Niša. Debeli. YouTuber. Streamuje. Srbine. Fu. Nikad nećemo doći do konačnog rešenja. Čini mi se da nema dovoljno Alphanum Demo dokaza za išta od ovog. Ima u svom imenu Eagle. Dobro, ali to nije dovoljno dokaza da dokažu da je to neko. Bukv nemaju nikakve Alphanum Demo bolje dokaze, jebote nemaju dokaze, ne mogu išta da Alphanum Demo dokažu, bukv jebeno jebote u kurac, jebote nemaju dokaza dovoljno, jebote nemaju. Bukvalno si im ostavio ovaj selfie pored tela žrtava i napisao si sišite mi ga milicajci. Ali to je laž, jebote nisam, nemate dokaze, jebote UBITS Alphanum Demo, jebote lažete, jebote idioti retardirate. Pa dok se ovi svađaju, želim samo da vam kažem da je ovaj video sponzorisan od strane Rich Shadow Legends.